Dobrodošli na Nauka Fit podcast. Danas s nama naš omiljeni auto biomehaničar Milane. Jesi dobar? Evo, kao automehaničar sam odličan. Šalim se, ali ako nešto ne znam da radim, to je, mislim, samo znam da vozim auto, znači oko automehanike pojma nemam. Zato si ekspert biomehanici, jel tako? Zato si tu onaj, to je tvoj fah. Jeste, to mi je kao neka, da kažem, ajde, možete reći u tomu, iz te oblasti fitnessa kao neka, da kažem, najveća želja da se edukujem na tom polju, ali da kažem da sam stručnjak nekako, mislim da smo mnogo kompleksni, da bilo ko, ako se bavi 10 godina samo ovim poslom, da kaže da je stručnjak, tako da smatram da stvarno treba da se mnogo toga izučava da bi neko mogao da kaže da je baš stručnjak u tom. Tako da ne bi bio toliko, znaš, da kažem, ja znam sve, znači, sigurno ne znam mnogo stvari, ali dobro. Ali ti si opet na ko što se kaže, ono, bleeding edge, znači na nekoj najnovijoj, što kaže, nauci, posebno ovaj Pat Davison, što su im pričao, što me baš zaintrigiralo. Taj neki novi pogled njegov. Ja sam poslije onog našeg podcasta odgledao njegov podcast sa, više je to Zezancija podcast sa onim Markosom, koji je isto jako smiješan, simpatičan lik. A on ubaci tu uvijek neku onu naučnu bombu, kao što kaže. Znači, puno zezancije, i kroz zezanciju nekad nešto baš kaže i vidiš da je jako nabildan u mozgu, kao što kaže. Iako izgleda kao da ima Downov sindrom. I to se on sam šali zbog toga na taj fazon. Pa pazi, znači, ljudi o njemu, uglavnom ljudi dosta sadržaja dele na Instagramu i sad, znači, edukativnu sadržaja. Kod njega toga nema. Znači, on baci neku rečenicu koja zaintrigira druge ljude i sad ljudi misle ili je hejter ili sad iz konteksta izvuku šta je rekao i ne skapiraju šta je on rekao u stvari, zato što on to izvuče recimo iz nekog njegovog ili podcasta jednu rečenicu ili izvuče iz, ne znam, tog power hour-a koji ima, znači to kada priča. On, znači, priča sad premeni i onda ta neka rečenica koja je bila kao neka porica ključna samo to pusti, onda ljudi nemaju dovoljno informacije. Tako sam ja do njega došao, iskreno. Vidim da čovjek zna, ali ne znam šta radi. Znači, nema nigde da vidim šta on kako radi. I kao izbacio je bio knjigu i ja odmah da kupim da vidim o čemu se tu radi. Znači, bukvalno jedan sam čekao da čitam i onda krenem da čitam knjigu. I to je bilo baš ono da kažem, wow, šta je ovo? Znači, uglavnom, čitao sam stvarno dosta teške knjige i ozbiljnih knjiga, znači iz fitnessa, McGill, te biomehaničke knjige. I znači, sve mi to bilo, ajde da kažemo, ok, teško je, znači, ali razumem. A ovo kad sam krenuo, bukvalno, naš, stvarno mi je bilo dosta, trebalo mi je dosta vremena da ja to sažvakam, da kažem, i da razumem. I to opet, uglavnom, i taj deo iz knjige nije, da kažem, skroz opširno. Znači, bukvalno, i trebalo mi sad, još uvijek razumeš i neke stvari koje ima u toj knjizi, treba mi još vremena, znači, da razumem u potpunosti, jer pričaju na drugačiji način, pričaju dosta o tim kompresijnim i ekspanziji kao strategiji, dosta se razlikuju od klasične, na primjer, anatomije. Uglavnom, sve to je isto, znači, pričaju o istim stvarima, ali na nekim, po mom mišlju, verovatno malo kompleksni način, ali kada se taj kompleksni način razume, onda bude dosta, da kažem, dosta lakše za razumevanje. Ja moram reći da je meni to baš zaintrigiralo, jer mi zvučalo je nekako minimalistički kad si rekao to. I on kad sam slušao njega, znači, to je neki mini, meni zvuči, barem kad sam ja malo uronio, što kaže, palac u uvodu, kao minimalistički pristup, ali nije, kao što kažu, redukcionističan. Nego, da. Gledaj te pokrete iz drugačijeg ugla. I on, na primjer, kaže, to si već prošli put i pominjao u podcastu, pronacija, interna rotacija, adukcija, i napisao sam ovdje da je pogrešno. Ja vidiš, ja sam napisao pogrešno, dobro. Nema veze, nije bitno. To je kompresija u principu, a ovi suprotni su širenje, kako se to kaže. Onda. Da, znači imaš ekspanziju, znači generalno kod nas se tako kaže. Uglavnom, taj model, generalno što on koristi, nije ni njegov model, najbitno. To je model Bill Hartmana, delio sam pre neki dan story vezano za powerlifting, priča adaptacije kakve su za powerlifting, nebitno, ali stvarno koga zanima, da kažem, da istraži malo o toj temi, kod njega može na YouTube da vidi. Samo moram da kažem da će biti mnogo komplikovano, jer je on toliko otišao daleko da
je mnogo teško da ga razume neko ko nije uopšte konkretno u tom njihovom principu rada. E sad, što se same te kompresivne strategije i ekspanzivne de strategije, ajde da kažemo na našem jeziku, to je izvučeno iz analize gaita, znači odnosno hoda. Šta se dešava sa celim telom dok hodamo, znači i onda kada hodamo imamo tri faze, te faze propulzije, kako gazimo, znači prva faza propulzije kada gazimo petom, znači tom nogom koja je swing noga, šta se dešava, tada idemo u fleksiju, abdukciju, spoljašnju rotaciju, to je amortizacija takozvana, znači bukvalno kao amortizacija i zato se kaže ekspanzija, znači kada amortizujemo nešto, kada dođemo na sredini, tada dolazi do pronacije, interne rotacije, adukcije i ekstenzije, tada se dešava ta maksimalna propulzija kada se mi odgurujemo od poda, bukvalno kada hodamo i kada prebacujemo trećenje. I zato se kaže kompresija, jer u tom trenutku stvaramo najveću silu. I onda, to je sad ukratko, znači stvarno malo detaljnije bi to trebalo kada bi pričali samo o tome. I onda nakon toga ide opet treća faza kada se odgurnemo od palca, kada hodamo, opet ekspanzija. Uvijek se u svakom pokretu znači, koji radimo, ako, ajde da kažemo, punog opsega, se dešaju te tri faze. Znači, i od, zato, iz tog razloga baš si pričao za te, šta si beše rekao, za taj minimalistički pristup. Pa tako, ja, da sve te da. Neke pokrete, znači sve te pronacije, da je jedno, malterne, jedan, na, on gleda, on, ja sam čuo njegove neka razmišljanja, da gleda stanicu kao organizam veliki, da tu analogiju stvara neku. I nema tu da. Puno nešto, da se stanica sad nešto okreće, šake, da nešto radi, nego ona sam radi jedno ili drugo na kraju krajeva. Malo ću, ja sad to onaj, kao što kaže, bučernovo, ali na taj fazon ide. Da je taj neki... pojednostavljen pristup, ali zapravo moraš baš, što ti kažeš, biti u tome no. da bi skonto šta on priča. Oni pričaju zato što su glavne stvari koje se dešavaju u rotaciji. Znači, glavne stvari koje se dešavaju. Nebitno da li ideš u fleksiju, da li ideš u ekstenziju, znači ti uvijek imaš neku rotaciju. Znači, zbog toga kažu da je ta transverzalna ravan kao pijedi ne postoje, što jeste tačno, ali sad suština, to svi znaju, sagitalna ravan, frontalna ravan i transverzalna ravan se koriste da bi moglo da se selektuje nešto, znači kao neka selekcija, naprimjer dominantno to i to, naprimjer ako radiš čučanj, to je pod znakom navodnika ili ne znam, šta god ideš napred, nazad, gore, dole, bez, naprimjer radiš biceps pregib, to je sagitalna ravan, ali to je samo dominantno nešto, razumeš, radiš fleksiju i ekstenziju, ali generalno uvijek ima neka vrsta rotacije dok radiš to. Šta god radiš, čak i bench press koji je kao statičan, rame nikad nije u istoj poziciji u smislu rotacije, uvijek se dešava kretanje bar malo, znači ili unutrašnje ili spoljašnje, znači uvijek ima neko kretanje i iz tog razloga je transverzalna kada bi pričali, da kažem, realno, u realnom životu, znači samo postoje, ali ti moraš da nešto, na primjer, ako pišeš knjigu da bi ljudi razumeli i, na primjer, svi koji uče i koji se bave biomehanikom, da bi oni razumeli, moraju da to stavi u neku ravan posebno. On kaže isto što ti sad kažeš da je sam transverzalna ravan jedina, ali on kaže da mora da priča u jeziku koji i drugi razumiju, a da. Anatomije te tri ravni postoje, tako da to je onaj, to. Okej, jedno pitanje sad, kako promijeniti čučan za nekog ko ne smije opterećavati koljena? Da li je sad tu isto dobro podignuti petu ili šta bi tu bilo najbolje? Ja imam dosta često pitanja, znači na Instagramu i tako me neko pita kao bole me kolena, šta da radim, ali stvarno mislim, ja iskreno mislim, sad zavisi, znači imaš ti senzaciju bola neku, nešto minimalno, to se dešava, razumeš, svima koji su malo ozbiljni u treningu, to je skroz drugačije stvari, ali ako je neka ozbiljnija stvar u pitanju, mi kao treneri, ako se ne bavimo striktno rehabilitacijom, ako ne radimo uživo to, znači ako nismo, znači koliko god da mi znamo i biomehaniku i sve to opet, imaš deo koji treba da se radi sa, ili sa ljudima koji su se striktno posvetili, znači rehabilitaciji i fizioterapeutima koji su se isto tome posvetili. U tom slučaju, znači moj odgovor bi bio da se posavetuju sa nekim ko striktno to radi. Znači, ja iskreno nisam specijalista za rehabilitaciju kolena, znači odmah da kažem da ne bi bilo, ja znam sve, znam biomehaniku dovoljno, ali nisam specijalista da nekoga rehabilitam. Da li bi podizanje peta pomoglo ili ne bi, ili bi povećalo, znači sve zavisi. Zavisi, opet kažem, kada bih ja radio bilo sa kim, na primjer, i kada bih ja morao nešto da štelujem, iz biomehaničke perspektive, ja bih uvijek gledao od karlice do stopala šta se dešava, a i gore. Znači, prvo bih kardicu da vidim šta se dešava, jer pozicija kardice
utiče na to šta će dešavati sa kolom. Znači, da li će, na primjer, ako ima, to što smo pričali, anteriorni tilt kardice, kada je gurnuto u prostor napred, tu su skraćeni fleksori kuka. Znači, ti fleksori kuka samim tim povlače ovu čašicu, znači, i stvaraju kompresiju, znači, u tom delu. Mm. Tako da, ako iz tog ugla gledamo, opet će da taj neki biomehanički pristup olakše da kola ne imaju manje, da kažem, tog stresa i kompresije. Naprimjer, ako su ligamenti problem, opet da vidimo koje rotacije fale, zbog čega je to tako. I onda, vrlo verovatno, postoji mogućnost da kroz taj biomehanički pristup, da će, kada se to, da kažem, reši, da se smanje te senzacije. E sad, što se tiče samog bola, to smo pričali i definitivno sam siguran da ima psihološke, te neke psiha da dosta igra ulogu. Naprimjer, znači taj strah, ako si tip, ako je počelo da boli, svaki sljedeći put kad je, ti radiš nešto što te asocijera, razumeš, da će da boli od toga, da mislim da će da stvori veću senzaciju bola. Znači, to je sigurno. I onda, na primjer, taj čovjek ako ima problem i bol u kolenu i, na primjer, zna da, mislim, zna ne, po studijama, ako kolena prelaze prsti, to ne stvara veću kompresiju. Znači, po studijama sad. Ali ako on zna da tu ide kolena napred, čuje priče, ako idu kolena napred, povredit ćeš se, plus te bolilo koleno kad se sve to spoji, plus zavisi od toga koliku toleranciju taj čovjek ima na bol. Znači, sve to kad se uzme u obzir, stvarno treba neki pristup. Naprimjer, kad taj čovjek radi sa nekim, taj čovjek drugi koji koliko god da zna, on treba da ima neki pristup koji će da oslobodi tog čovjeka da on nema strah od toga, znači, bukvalno. To je neki malo širi pristup i mislim da to sad da li podizanje peta će da smanji ili neće, stvarno ne mogu da znam. Znači, to, odgovor na to jednostavno nemoguće dati. Znači, to je sigurno. Znaš šta je, ja sam prošli put isto rekao to da šta god se kaže sad, šta god sad mi kažemo, neke tehnike ili nešto, da se to ne mijenja u nekoj tam posebno naprednijoj sedmici mezociklusa gdje su težine veće, nek da se to smo već pričali. Ali ja, pošto ja ne slušam svoj podcast, ja sam promijenio u petoj sedmici na čušnju, pokušao sam malo da budem, pošto si ti rekao da bi trebalo malo da bude. Ja sam uradio prvo ponavljanje sa najvećom težinom, to je RPE 9-10, i mene se bolo koljeno, ja sam se pukao smijeto na upo seta. Rekao, bravo Ismare, ne slušaš sam svoj onaj savjet da ne mijenjaš na većim kilažama neku tehniku. Ali htio sam sam reći za ovaj primjer, ja imam jednog klijenta koji ima baš problema, nisu mu srasle čašice u koljenu kad je bio u pubertetu. I ja sam njemu rekao, dokle možeš uraditi čučan da ne osjećaš bolove? I on je rekao, može donekle, i počeli smo to raditi. Međutim, njemu je taj fizioterapeut rekao da ne radi ništa. Ja sam rekao, ok, ako je on rekao tako, ne smijem ništa više govoriti. Rekao, ja, moje mišljenje da je bolje nešto raditi, on kaže, pa i drugi fizioterapeut mi je rekao da je bolje nešto raditi jer se to onda jačaju ti stvari. Rekao, ali ne smijem ništa više, ja, ekspert je ekspert, ja nisam ekspert. Pazi, znači sad suštine što u kojoj god sferi da smo, da li su to doktori, da li su fitness treneri, da li su fizioterapeuti, uvijek imaš ljude koji su, znači to što si ti završio, to je super, razumiješ, imaš ti neku bazu, ali ako se ti ne nadograđuješ dodatno nakon tog usavršavanja, onda sve je besmisleno, onda možemo da kažemo imaš dobrog doktora i lošeg doktora, imaš dobrog trenera i lošeg trenera, imaš fizioterapeuta koji zna šta radi i fizioterapeuta koji ne zna šta radi. Tako da, odmaranje nije po mom mišljenju, znači po onome što, da kažem, svi znamo da nije, znači aktivnost je bukvalno lek. E sad, možda u akutnoj fazi, na primjer ako se nešto desi baš razumeš da, ne znam, neka situacija, normalno ćeš ti da pauziraš dok ništa ne možeš da radiš, ali čim se omogući da se čovjek kređe, ali to pričamo već u ekstremnim situacijama, ne pričamo o nekome, zabolilo me koleno na čuči ili nešto, nego nešto se desilo, naravno će da pauzira, ali čim se omogući situacija da on može da se kreće, on će naravno da se kreće i da krene nešto da radi. Tako da u tom pogledu, ako mi nismo fizioterapeuti, ako nismo specijalizovani, ako je neko online, mi ne možemo da radimo rehabilitaciju. Mislim, to je po meni ono, znači, glupost živa, jer ti moraš da budeš lično s tim. Ti ako radiš svoj posao kako treba, znaš šta radiš, koliko će onda radi to što si ti rekao i koliko će tačno da radi to što si rekao. Tako da i taj opseg pokreta mislim da je dobra ideja, razumeš da on radi nešto do opsega koji mu trenutno odgovara, što da ne. Ali opet sagledavamo koleno multidimenzionalno, znači nije samo tu, treba da vidimo šta fali, na primjer, i aduktori, unutrašnje lože, zadnje lože mogu da prave problem, znači bukvalno zavisi
opet kažem, stvarno treba da gledamo ceo telo kada bilo šta drugo radimo. Na primjer, ajde pričamo o, ajde da kažemo, leđa. Znači, ok, zakut u fazu da mi radimo to, stabilizacija leđa, super da to se smanje, razumeš da se stvori ta stabilnost, ali kasnije bi trebali da na duže staze posmatramo sve ostalo, i karlicu, i kukove, znači te opsege pokreta, da se to vrati, da ne bi eventualno da se smanji šans. Znači, mi ne možemo da kažemo, ej, sad... da kažem, procentom u nekoj meri šanse da se nešto desi. Naravno, ako pričamo o teretani, procenat povreda nije toliko veliki, znači u odnosu na drugi sport, jer to su, koliko god da mi stavljamo i kilaže i sve, opet to nisu dinamičke aktivnosti, gde može da dođe do svačega, znači ne stvaramo tolike sile, na primjer, kad neko trči, koliko se sila stvara u odnosu na telesnu težinu, na primjer, i tako dalje. Tako da, ne znam, otišli smo malo o teme, ali pričamo generalno o povredi. Ne veze što smo otišli od teme, ja sam na početku htio reći podcast da ako odijemo s teme koja treba da bude sad ovaj deadlift i rumunski i sve te varijante, onaj, meni će biti drago jer stvarno onaj, predobre teme sad otvaram s ovim, ali hajmo krenuti na deadlift. Znači imamo konvencionalni, imamo neki sumo i imamo ovaj što ja uvijek radim i vjerovatno i većina tvojih klijenata rumunski, odnosno stiff legged deadlift. Koja je sad razlika u tim, u aktivaciji mišića, u tako tim stvarima, između konvencionalnog i rumunskog? Znači, sad ako pričamo o podeli obrazaca, mogli bi da delimo, ajde, zavisi ko kako to deli, ali, na primjer, može biti squat obrazac, može biti hinge obrazac, može biti knee dominant, može biti hip dominant, zavisi kako ko deli. Ako bi pričali o rumunskom mrtvom dizanju, na primjer, to je najčistiji hip hinge pokret koji postoji i hip domina, znači zavisi iz koje kategorizacije gleda. Ako gledamo, na primjer, ako posmatramo, na primjer, deadlift, znači konvencionalni, to jeste dominantno hip dominant vežba ili hip hinge, ali opet ima dosta veće fleksije u kolenu, znači opet nije toliko, nije čist hip hinge pokret u toj kategorizaciji, što naravno ne znači da je to loša vežba, to je super vežba i da kažem, to je, mislim da, ne, nisam siguran, ali verovatno je se prvo radilo deadlift, pa posle se, da kažem, taj rumunski nas, nisam siguran, znači, znači to možemo da proverimo, razumeš. Ali, sad, ako pričamo iz ugla hipertrofije, na primer, ako neko ko želi da gradi, da kažem, svoje telo, mislim da je mnogo pametnije opcije da radi rumunski deadlift. Znači, sad što ugla ćemo pričati. Znači, nema klasičan deadlift, nema ekscentričnu fazu pokreta. Ima, ali ne koristi se. Znači, bukvalno, kada podignemo, mi što brže vraćamo. Znači, a da bi imali maksimalnu hipertrofiju, trebalo bi da mišić ide iz ekscentrične u koncentričnu kontrakciju. To je, da kažem, neki najoptimalni način pod određenim opterećenjem i vremenom da se taj volumen, taj progressive overload, da se poštuje, razumeš. Znači, tako da u tom smislu mislim da je mnogo bolja opcija rumunsko mrtvo. I još jedna razlog ima, znači mnogo manji zamor, znači mnogo manji zamor, generalni, globalni zamor, i postoji veća šansa, ne veća, nego sigurno ćeš veću, zbog tog zamora da ćeš veći obim i volumen, kako god da kažemo, postići kroz rumunsko. Naprimer, 8 do 10 ponavljanja rumunsko, naprimer 100 kg, 4-5 serije lupam, znači nebitno koliko RPE, je mnogo lakše nego da radimo od 3 puta 5 mrtvo dizanje koje nećete stvoriti toliki volumen, nema ekscentričnu fazu pokreta, mnogo veći zamor. Naprimjer, ti kada ješ mrtvo klasično, ti posle te vežbeš 2-3 vežbe, ako radiš, ti si mrtav, razumiješ. I dosta ti za dalji deo, da kažem, treninga ti, da kažem, dosta te usporava, zamara ti i tako dalje. Sad, to ne znači da neko sa mrtvim dizanjem neće da izgradi ništa. Znači, naravno da će da mrtvo dizanje, znači, vidimo i bodybuildere koji su, znaš, bili powerlifteri pre toga, ali iz tog ugla mislim da je došlo vreme sada kada će trening da se posmatra ne kroz hardcore pristup samo, ok, da se trenira jako, ali ne kroz hardcore mora to, ne, nego da gledamo da nešto što želimo da stimulišemo, da uz što manje nekog zamora i tog rizika i benefita, znači kada se to gleda, da dobijemo to što želimo. Pa tako, ko, na primjer, što sam izbacio pre nedelju dana, ima jedna sprava, hack sprava, koja omogućava da radimo dobar čučanj, ali
baš dobar čučanj, znači i koji ima limite sa opsezima pokreta da radi solidan čučanj, a da ne troši vreme da uči nešto novo, da ne troši vreme na stabilnost toliko. Znači ako je hipertrofija cilj, uvijek bi bio cilj da se zahtevi za stabilnost smanju, da bi moglo da se radi to što bi trebalo da se radi. I iz tog ugla, znači, gledao, mislim da mrtvo dizanje uglavnom neće da ima toliko smisla iz ugla hipertrofije, što ne znači da niko neće da radi, znači, ko želi hipertrofiju, možda u nekoj fazi, razumeš, kad radi, na primjer, ako neko radi prvu fazu snage ili tako dalje, ili početnici, na primjer, posle nekog vremena, kada oni savladaju hip hinge pokret, da rade neko vreme kao neku bazu da izgrade snagu, što da ne. E sad, aktivacija mišića, mislim, da, pričao si za stiff leg, znači to su opet drugačiji malo, isti su kao, znači slični su pokriti, ali stiff leg i rumunsko nisu baš iste vežbe, sad pogotovo što stiff leg ideš skroz od dole, krećeš od ozdo, rumunsko krećeš od ozgo, ok, ali u rumunskom imaš više hip hinge, odnosno kretanje kukova ka nazad, imaš malo veću fleksiju kolena, znači malo veću savinja da bi mogli kuku idu nazad kroz prostor, dok kod ovog stifa gledaš više lože, gledaš spuštaš se više, čak i rade više donji deo leđa i tako dalje. Mm-hmm. Uvijek me se budivala ta stiff legged i Romanian razlika, nikad nisam toliko ni istraživo, vidio sam par puta ovako, par puta onako. Ja onda uglavnom radim stiff legged deadlift, jer ja sad skroz idem do poda i radim sporiji negativ i centri taj. I znaš šta priča je malo pristo, gledao sam za pripremu za ovaj podcast, sam pogledao jedno tri podcasta, Pat Davidsona, tako da oni pričaju o tome kako, ja ne znam koju on tehnologiju ima, ali to je neki metar da mjeri distancu i onda distanca šipke. I on kaže, on uradi jednu sedmicu, uradi drugu i postavi neki rekord, ne znam, ja puvam sad na stiff legged deadlift od 5 pounds, od 2,5 kile. I onda pogleda tu spravu i ona mu kaže da je manji range of motion, odnosno manja ukupna distanca njegova bila na toj sesiji, odnosno na toj vježbi, nije bitno. Da. I onaj, ja sam isto to primijetio da, mislim, sve što otežavaš, misliš da radiš progres sa kilažama, ali smanjiš sebi malo range of motion. I onda sam ja sebi odlučio za ovaj stiff legged, da, pošto nemam toliko mobilnost, dignem ovako neku onaj, platformu i spuštam na nju, jer ne mogu skroz do poda spustiti, nemam toliko fleksibilnost. I dosta je bolje, dosta možeš da, kako se kaže, da kvantificiraš svoj trening. Kad digneš kilažu, digneš ih, i kad digneš ponavljanje, digneš, nema tu smanjivanja range of motion. Pa on je dosta u fazonu, znači to mi se sviđa kod njega, znači on je perfekcionista u tom pogledu da voli sve da meri, znači sve što radiš meriš, jer kad meriš znaš šta radiš dalje. Znači on bukvalno, mislim, kod nas je to slavo, nemam ja tu aparaturu, nikad nisam koristio, ali ima isto ono što se zakači na šipu, ne znam ni kako se zove, gde meriš ubrzanje. Ja mislim da je to to nešto na taj fazon da to radi. Ali suština je što on priča o tome da ti kad radiš rekreativcem, da njemu pokažeš kad on radi, da je nešto bolje uradio. Znači, odmah. A ne sada čekamo ne znam koliko, nego vidiš, radio si to i to, toliko i toliko, i to se prikaže gore, tačno zna da je napravio progres. Znači, to u pogledu motivacije koliko je dobro za bolji trening. Znači, samo kad neko zna da je napravio nešto. Baš su radili, ne znam kad sam gledao taj Power Hour, radili su neki clean ili nešto vezano za olimpijska dizanja. I sad se takmiče, znači, bukvalno njih 4-5 u krugu idu i gledaju koliko je svako ubrzanje postiglo i silu koju proizveo. I svaki sljedeći krug, kad vidi neko da je oborio rekord, svi više, znači, hoću da kažem koliko to stimulaciju daje dalje za trening. I mislim da je stvarno tačno da ono što meriš, to popravljaš, nebitno da li je u pitanju iskreno, da li je u pitanju trening. Ono što pratiš, znači, to što pratiš, to ćeš da popraviš. Ako ne pratiš dovoljno, uglavnom šablonski kad radiš skroz bez da nešto meriš, nije toliko sigurno progres dobro. Zato treba, mislim, te stvari su stvarno dobre, znaš. Kod njega bar mogu ljudi koji dođu, znaš, mnogo lakše da prate, da je, ej, to i to sam radio, evo sad već druga serija bolje sam, znaš. I onda on dobije motivaciju i radi više. Ja isto obožavam, znači, brojke, obožavam pratiti sve te brojke, onda ponekad pogledam, vidim brojke da su mi malterne ostale iste lopale i onda pogledam snimak prije 2 godine kako sam radio neki pokret, pogotovo ovaj Romanian deadlift, i ono, sporiji je bio, manji range of motion, ali više kila, i onda skontaš sebi, nema šanse da je tu nešto neštima, jer sam stvarno na njemu onaj progresirao. A što si rekao, znači za deadlift konvencionalni, to definitivno da je
taj stimulus i zamor, taj odnos nikako nije dobar za hipertrofiju, jer stvarno, što kažeš, mrtvo te ubije doslovno. šta sam htio reći, nešto što sam jako rijetko vidio, ali ponekad, stiff legged deadlift sa širokim stavom, odnosno sa širokim stand. Šta te prolazi kroz glavu kad vidiš nekog da raširi noge i radi onaj deadlift? Iskreno ne znam da li sam vidio nekog. Znači, to prvo, znači, ne znam da li sam vidio nekog uživo, ali ono što bi iz biomehaničke perspektive rekao, da će tu da osjeti više aktivaciju aduktor magnus, znači sa širim stavom. Sad, razlog zbog čega to rade, stvarno ne znam. Mislim da ako pričamo o hinđu i kako bi trebalo hinđ izgleda, da bi to trebalo da bude dosta uže. Znači sad, hinđ kao pokret sam, znači to što smo pričali, kompresivna strategija kretanja, kako se kardica pozicionira, zahteva neki uži stav i zahteva pronaciju stopala, zahteva unutrašnju rotaciju, zahteva tu adukciju, znači prilikom donjeg pokreta. I mislim da stvarno to, da je to možda, ne znam, filozofiranje, kad neko tako od vežbe neke koja bi trebala nekako da se radi, da se tu izmišlja neka topla voda. Uglavnom, verovatno postoji mogućnost, znači nisam siguran, pošto nisam gledao da to neki rade, da misleći da možda veću aktivaciju imaju gluteus. Znači, verovatno radi iz tog razloga. Nisam 100% siguran jer nisam video, ali ono što smo pričali i u prethodnom podcastu, znači kako su vlakna gluteusa postavljena, ta linija povlačenja, nama u rumunskom prilikom donjeg negativnog dela pokreta je cilj da gluteus istegnemo, znači ekscentrično ga orijentišemo. Da bi ga ekscentrično maksimalno orijentisali, kukovi moraju da putuju nazad, znači da imamo tu fleksiju kukova, znači fleksiju, odnos trupa i kuka, znači da ide unazad kuk, ali uz tu unutrašnju rotaciju, relativno tu adukciju, mi ćemo da dobijemo još veće, da kažem, istezni glutusa i zatim ćemo, znači kad se mišić dovoljno istegne, može i veću silu da proizvede u pozitivnom delu, znači da bi mišić mogao da se kontrahuje dobro, znači adekvatno, prvo mora da se istegne da bi to mogao da uredi. Znači zato neki, na primjer, ljudi misle, ako ne osjećaju glutus, na primjer, znaš onaj test što vidio si nekad, na primjer, rade test glutusa, ne osjećaju aktivaciju. I sad oni misle da treba još više koncentrično da ga aktiviraju, a postoji mogućnost, verovatno, da njima treba prvo ekscentrična orijentacija glutusa, da oni nauče da istegnu glutus da bi on mogao da se stegne. Jer su već, oni su već u koncentričnoj kontrakciji i da je neće. Mi se trudimo, ali neće da je. Ako me razumeš šta sam htela da kažem. Te razumijem, ja. Znači, suština je da je kontrakcija i ekscentrična i koncentrična. Znači, ne možemo samo da gledamo tu koncentričnu fazu, nego ako želimo da neki mišić, da kažem, aktiviramo u dovoljnoj meri, mora on da prođe kroz pun opseg. Znači, ne samo pokret, nego taj mišić i vlakna kako se orijentisane da prođe kroz pun opseg istezanja, što bi se rekao, i kontrakcije. I onda iz tog razloga taj uži stav na rumunskom mrtvom ili mrtvom dizanju, što i većina rade uži stav, znači redko ko radi tu malo širi stav, je odlična stvar za aktivaciju glutusa, to je svako. Šta je sa podizanjem na pete, znači, to je, kad radim ponekad, znači, rumunsko, dignu mi se prsti gore, znači. Dobro. Jel, šta je sad s tim? Ti si baš pričao isto i prošli put da onaj u čučnju možeš digniti pete na nešto, a u rumunskom, odnosno u hinđovima možeš, ja. Šta je s tim? Pa to samo može mehaničku prednost da da kada neko ne zna da radi rumunsko, znači za učenje pokreta, po mom mišljenju. Znači ne bih išao više od toga, znači kad stavljam opterećenje ne bih podizao prste. Ali kad ti dođe neki početnik koji nema pojma, jer iskreno, dosta je teže da naučiš početnika da radi hip hinge nego čučak. Znači, dosta to bude, bukvalno uopšte ne bude hip hinge. On radi nešto, znači, koliko god da šipka ide uz, kao što se kaže, blizu butina i sve to, uopšte ne lične hip hinge, bukvalno imamo samo fleksiju kičme. Znači, nemamo uopšte kretanje kukova unazad. Kada mi stavimo, šta god da stavimo, nešto malo, prst jednostavno centar mase, znači mi prebacujemo kao opterećenje na te prsti, centar mase naš bukvalno pravi counterbalance, znači da idemo mi u nas. I to će omogućiti nekome ko ne zna da radi, da lakše radi. Znači, sem toga, mislim da kada neko dođe već u neki stadion gde radi sa većim kilažom, mislim da nema potrebe da to radi. Znači, on je već naučio pokret. Dosta će da isteže ove, da kažem, nerve koji su tu, znači, pozadi koji budu. Znači, bukvalno, jer mi istežemo list na taj način,
dodatno istežemo ložu i nervi koji prolazi ovaj šijadiku sve još veću će istezanje će da dobije. Znači, što mislim da stvara pogrešnu senzaciju da smo mi nešto uradili, ali nije baš, mislim da nije baš pametno da to radimo na nekim većim opterećenjima. Ja to radim iskreno sa klijentima koji su skroz počinici, baš, ali ko stvarno nema uopšte motoriku neku da nešto radi kako treba i onda pokušam da olakšam uslove da on izvede taj pokret kako treba. Ali čim krenemo sa nekim opterećenjem, manje više ne koristim to uopšte. Ja imam jednu, na kosom benchu ima onaj za noge gdje se stavi za kos i bench. Ja sad dođem, pustim čovjeka na to da se nagne listovima na to. Znači, nije bitno šta je, može biti neka stolica, malte ne. I onda kažem, sam da ide nazad, jer najčešće je problem da koljena idu naprijed, uvijek to, sam koljena idu naprijed. Da. I on kad nazad ide, onaj, uvijek baš dobije taj pokret, onda kad se vrati bez toga, onda dosta pomogne i to. Izvini, ja imam jednu metodu, to, ali kad neko baš je motorički ono, znači imamo ljude koji bukvalno, mislim, verovatno si vidio da neko ko radi tri serije čučnjeva, on ima tri dana upave, znači bez opterećenja. Znači da je toliko neaktivan. Imam metodu koju mislim da je jedna od efikasnijih za učenje pokreta, znači bez opterećenja, svako da ono senzorno stvori. Znači stavim potkolenice, znači na klupicu. To je zadnji deo potkolenice se oslanja na klupicu koja je ispod kolena. Tako ja to si ti rekao, bro. Ja to sam rekao, onda, sam što sam malo zakomplikovo. Ne, nisam te razumio. U suštini to radim i podignem malo prste. E sad... Šta može kad je neko skroz počnik, a da pojma nema o hip hinge-u, ja ne bih opterećivo odmah to, znači kad je neko skroz, znači ja bih prvo da vidi, znači to će brzo da dođe, ali tad opterećenje sve, ali ja bih stavio foam roller na butine i ruke. I onda kad on podigne prste, foam roller na ruke, postavi potkolenice na kupicu i kad klizi kroz foam roller, mora će da ide kuk nazad. Mnogo lakše da kuku idu nazad. Znači. I isto mislim da treba čovjek pre nego da krene, ako hoće da radi dobro, da nauči ono što smo pričali, kardeca i rebra da budu jedno na drugo i onda neće imati fleksiju kičme, nego će bukvalno da nauči da kontroliše taj odnos između kardice i rebara, znači intra taj abdominalni pritisak, bukvalno da dijafragma i sve to može da normalno radi kako treba, da je to, znači da možemo da kontrolišemo poru oblikuse, znači odnos između oblikuse i erektora. Znači mislim da ljudi dosta, eto, to ćemo da pričamo, znači 100% moramo da pričamo za da li treba se krive leđa na mrtvom i to sve. To su baš dobre teme. Gdje ćeš to pričati na ovom, sad hoćeš sad jel? Da, mogli bi da pričamo o tom. Može, onaj, jer imaju neki powerlifteri koji zaobljena leđa imaju, ali oni imaju stabilnost, oni su na kraju kraja navikli na taj način da radi. Ja mislim da je to iskreno... zavisi znači, na šta mislimo. Uglavnom je to ok, skroz, čak i bolja opcija. Bolja? Mehaničku prednost njima daje, veruj mi, znači oni ne bi mogli, da, znači to je njima mehanička prednost, ali ti kad gledaš sad njihova donja leđa, ne menjuju poziciju ništa. Znači, bukvalno, kako zaključuju u startu, znači u startu zaključuju pokret, njima donji deo leđa bude isti na kraju, znači to je super. Ali imamo one početnike, ne znam, ili neko ko je ego lifter, kad krene prvo digne kuk gore, pa onda krene u leđe bukvalno da se izvija donji deo leđe, to je nešto drugo. Mislim da na mrtvom ono što ne bih radio, znači da je to rumunski, sve da se trudim da se isprsim što više. Znači, to sigurno ne bih radio. Znači, pogotovo na ovom, na mrtvom dizanju klasičnom, znači kada, recimo, kako bih radio, kako bih se postavio za mrtvo dizanje. Otišao bih u hinge prvo, spustio bih, onda savio bih kolena, spustio bih se do šipke. Znači, to je neki pokret. Znači, hinge i savijanje u kolenima, šipka je svako na sredini stopala. Ali, kako ću da hvatam šipku? Neću da hvatam tako što vršim neku retrakciju i spajanje lopate za spuštanje, nego bih bez upadanja grudnog koša, znači bez upadanja grudnog koša pravio reach. Znači, da odradim reach što veći, ali da mi grudni koš ne upadni, da ne dobijem kifozu, znači da ostane ta neka prirodna, normalna kifoza koju ima čovjek. Znači u tom torakalnom delu leđa koju mi imamo kifozu, ja bih ostavio to. Onda bi smanjili, imali bi mehaničku prednost za mrtvo dizanje, znači ne bi morali, da kažem, veću putanju da pravimo, jer za mrtvo dizanje svako je cilj da ti napraviš mehaničku prednost da podižeš što više kilograma i što manju putanju, što efikasnije. Ako mi isprsimo taj previše taj grudni koš i torakalni deo leđa bude u ekstenziji, onda će i lumbalni deo da bude u još veću ekstenziju. Znači, onda
gubimo. Nije to sad do neutralnog položaja, da kažem sad neki neutralni položaj, ali svakako nema smisla da lož u startu bude još izduženim stanju ni u mehaničkoj prednosti za stvaranje maksimalne sile. Znači, zato oni to rade. To sve rade svesno. Znači, ljudi nisu, da kažem, nisu glupi powerlifteri koji vuku, ne znam, 500 kg, razumeš, da je efikasno da oni se isprse što više, onda bi tako izgledao pokret. Znači, tu je pokazatelj kako je efikasno nešto, znači, na toj velikoj kilaži. Tako da, mislim da je velika greška kada se to isprse što više i onda rebra napred, nema intraabdominalnog pritiska, jer u toj poziciji stežemo oblikuse. Znači, bukvalno ne možemo držimo tu poziciju među karadice i rebara i tako dalje. Tako da, mislim da to je, ko zna kako da radi, mnogo dobra opcija. Pod uslovom da kada radimo taj rič za šipkom, da ne upada grudni koš, nego rič koliko možemo bez upadanja grudnog koša. Znači, to je kao neka, po mom mišljenju, ne samo po mom mišljenju, nego generalno optimalna pozicija. I to ćemo da vidimo, na primjer, onaj Konstantin, kako se beše, mislim da je Bugarin, što drži svjetski rekord u mrtvom dizanju, ali nije više, znači on je preminuo je, baš on odličan primjer toga. Znači, njemu leđa bukvalno donja, znači bukvalno su, kako je krenuo, tako završava, ima normalnu kifozu u tom torakalnom delu koja je, da kažem, neka fiziološka krivina i bukvalno, znaš, radi sve kako treba. Bar je meni to, da kažem, odličan prikaz. Sve sad kod rekreativaca to teško da može da se nauči. Znači, jednostavno ti ne možeš da naučiš čoveka da on pravi rič i da plus održi donji deo leđa. Znači, mora dosta stvari da se ispoštuje tu. Znači, pogotovo taj odnos između karadice i rebara, kada se to nauči, onda već verovatno može. Pričao se o neutralnom neutralnoj poziciji, znači da. Torakarnog dijela. Kod mene je taj torakarni dio, ja sam čitav život, znači sad na kamere će možda malo bolje vidjeti, ono, ovako bio, tako da je u mene torakarni dio naprijed malo. Ja onda kad uzimam, recimo, mrtvu, ja nekako moram uraditi protrakciju, jer mi je neutralno sam, moja neutralna ta neka postura je da budem protrakiran. Pokušavam prevesti neke stvari sa engleskog nekako. Jer šta je sad neutralna, šta je neutralna kičma? Jer kod mene to onda, kod mene to bilo malo više protrahirano ili moram ja paziti da malo vratim nazad te neke lopatice? Pa, gledaj sad, ta neutralna pozicija u nekom mirovanju, može se reći, nije kod svih ista. Znači, svakako ne bi, mislim da ne bi na silu trebao da forsira bilo ko da nešto ispravlja, pogotovo da tu kifozu mi ispravljamo na mrtvom dizanju sa ne znam koliko kilograma. Znaš, ok, ti ispraviš tu kifozu, ali onda napraviš još veću lordozu u lumbalnom delu leđa, zato što si to uradio. Tako da, ako je nekome, na primjer, povećana kifoza, znači kao i meni, većini nas koji smo duže vreme dizali tegove, to je uglavnom kompenzacija koja se dešava. Znači, svima, retko ko da ima relativno kako bi trebalo po standardu da ima krivinu u, da kažem, kičmom stubu. Tako da mislim da te osobe generalno imaju uglavnom zarotirana ramena malo napred u tom mirovanju i njima generalno treba priliv vazduha ovde. Znači, kada bi oni naučili kroz trening, kroz neke vežbe, drillove, disanje, da adekvatno primaju vazduh i u ovoj prednjoj regiji, onda bi se ta regija pozadi kompresovala vremena. Znači, tako se to generalno radi. Ali ne bih ja forsirao stvarno ako ima neku krivinu u torakalnom delu, da sad ja to na silu ispravljam da dogradim se 100 kg nešto. Znači, stvarno, mislim da ne bi trebalo toliko. Sad ti si napredni vežbač, razumeš, kod tebe drugačije. Ti možeš da manipulišeš, razumeš, iz treninga u trening, ali kod osobe koje nema dovoljnu kontrolu, mislim da bi to poštovao, razumeš, ono što taj čovjek ima. Ja kad sam krenuo u teretanu, ja sam mislio da će meni, imam taj, recimo, neki stav, posturu, onaj, lošu, ja sam mislio da će to meni sve ispraviti teretana, međutim nije. Nije. Pazi, definitivno. To svi misle, ali postura je ozbiljna stvar, znači to je način na koji se mi borimo protiv, to jest adaptiramo na gravitaciju, bukvalno, i na neke unutrašnje sile iznutra nas, koje nas, da kažem, namešta kako bi trebalo. I sad, sve to lepo što ti možeš da radiš na treningu, a to je 4-5 puta u toku nedelje, na primjer. Čak i neko ko radi
znači bukvalno striktno na posturi. To su samo 4-5 sati u toku nedelje, a ti dalje provodiš isto dan. Znači i dalje ti gravitacija deluje i dalje možda radiš to što, na primjer, možda sediš ceo dan, razumeš. Jer jednostavno mnogo više stimulus imaš godinama i nervni sistem, problem je tu u nervnom sistemu, on je prepoznat tu optimalnu poziciju za tebe zbog toga sve što radiš. I ti moraš i taj nervni sistem da reedukuješ i to mislim da je jako kompleksna stvar i da bi čovjek morao stvarno se posvetiti tome generalno, ne samo na treningu naš. E sad, opet, ta optimalna postura, kao što se kaže u knjigama, ne može kod svakog da bude. Znači, jednostavno, znači, suština je iz te posture da izvučemo najviše, najbitnija stvar po meni, iz te posture da izvučemo koje restrikcije imamo u ograničenju pokretima. Znači, samo to je najbitnije. Znači, šta nas ta postura ograničava da radimo adekvatno? Znači koje pokrete nam ograničava i da to rešavamo. Znači ako mi uspijemo to da manje više ne igramo, meni je to sasvim dovoljna stvar. Znači, a na primjer, uglavnom su mi teretanci, što bi se reklo, i ovi koji treniraju malo duže, stvarno većina imamo, retko ko nema povijena malo ramena u tom mirovanju. Znači uglavnom svi mi imamo nedostatak te unutrašnje rotacije, nedostatak priliva vazduha i uglavnom je to neki šablon. Znači nama samo trebaju vežbe koje omogućavaju to, znači da mi imamo i jedno i drugo, znači mi ćemo svakodne da dominantno prijemo vazduh pozadi, ali nam treba nešto što će da to otvori, recimo ja to radim pre treninga, da radim neku vežbu koja mi bukvalno instant vrati opseg pokreta, ja radim onda neke, ajde šta god da radim na treningu, da taj opseg, ajde da kažemo, adaptiram se da mogu da ga koristim, znači na primjer mrtvo dizanje, ajde kad pričamo o mrtvo dizanje je vežba koja može da vrati unutrašnju rotaciju ramena ako se radi kako treba. Naprimjer, kao vežba za snagu, mi možemo da vratimo unutrašnju rotaciju ramena ako ispoštujemo neke, da kažem, te osnove tog pokreta. Jer, aj sad izvini, malo sam otišao dalje. Kada radimo mrtvo, kada se nagnemo, na primjer, znači u tom donjem položaju, mi imamo teret koji je dole, znači mi moramo da vučemo teret, tu je već, imamo gravitaciju koja pritiska od ozgo na dole. I mi samim tim pritiskamo taj torakalni deo leđa, stvaramo kompresiju, samim tim udahom mi ćemo lakše da primimo vazduh napred u odnosu pozadi, znači na mrtvom dizanju. I onda automatski više ćemo da primimo vazduha u toj prednjoj regiji i na taj način ćemo da dobijemo, ako radimo kako treba, sigurno tu unutrašnju rotaciju ramena. Ili, na primjer, za kukove, isto zbog same pozicije, ako radimo kako treba, dobit ćemo relativno, sigurno malo više te unutrašnje rotacije, dobit ćemo te adukcije i tako dalje. Što se tiče posture, znači ja kažem, na početku sam mislio da tako da se može, da se jednostavno samo ispravi u teretani jačanje mišića, međutim saznao sam brzo da to nije tako i onda mene nekad neko pita, ja bih volio u teretanu da malo treniram, da malo nabijem mišiće i ako može da malo posturu popravim. Ja kažem, znaš kako ćeš posturu popraviti, kako? Tako što sad staneš uspravno i popraviš i ako hoćeš popraviti, moraš 24/7 popravljati, nema tu u jednom teretanu što ti rekao. Tako da to je malo teško za progutat, kaže gorka pilula za progutat, ali ako hoćeš popraviti posturu, onda jednostavno moraš, malo nešto kažeš, nervni sistem naviknuti na nešto novo, na što on nije uopšte godinama i godinama. Postura je statička stvar. Mi smo bića koje se kreću i to je samo u nekom statičkim uslovima, znači bitno je kako se mi krećemo, znači to je najbitnija stvar. Znači ti kad se krećeš nemaš tu posturu, znači ti imaš kontralateralno kretanje, znači bukvalno jedna i druga strana rade suprotne stvari. I mislim da je najbitnija stvar generalno, da ne pričamo u toj posturi, to su samo neka, može se kaži kao okvirna stvar, to što sam rekao o ograničenju pokretima i da čovjek pre svega, pre nego što trenira i sve to, da razmišlja malo o kretanju. Znači, bukvalno, svako ko se kreće, hoda dovoljno, šeta, sigurno se bolje osjeća, sigurno, ne znam, ima i bolju posturu. Znači, sigurno sam da ljudi koji imaju više fizičke aktivnosti, generalno ovako, da hodaju, se kreću, da imaju bolju posturu nego osobe koje sede, ne znam, 10 godina rade kancelarijske poslove. Znači, to su neki stari način života i mislim sad nešto da mi se trudimo da tu ispravimo, nego jednostavno se krećemo više, mislim da bi bilo bolje, sigurno. Ima isto asimetrije, na primjer, Usain Bolt ima, ne znam, da li je 3 cm kraću jednu nogu od druge. I ima jako čudan gait na kraju krajeva, onaj trčanje. Da, sigurno je upadanje. Ali sad, da li je zbog toga da je najbrži čovjek na svijetu ili je
ili je, ne znam. Pa, iskreno ne vjerujem da je to u pitanju, ali pazi, sad kad uzmemo u obzir koliko je sprint kao motorička sposobnost najviše genetski determinisana, znači od svih motoričkih sposobnosti, od snage, eksplozivnosti, svega, znači izdržljivosti, genetski je najviše determinisana, u smislu da ako se rodiš da budeš sprinter, ako treniraš, bit ćeš najbolji. Znači ako se ne rodiš da budeš najbolji sprinter, nećeš da budeš najbolji sprinter koliko god trenirao. Tako da on je opet generalno, oni, njihov, da kažem, njihova rasa je predodređena, znači ima više tih belih mišićnih vlakana, predodređeni su za te neke sportove. Generalno, uglavnom vidimo da su oni u top 10, nego kada vidimo nekog belca da trči sa njima. Ali, pazite, kraće noge, postoji mogućnost da, dobro, verovatno njemu tako, stvarno ne znam ništa o njemu, ali da vizualno deluje kraće zato što je kuk jedan podignut zbog nekih kompenzacija asimetrije koje ima. Znači, tebi se podigne karlica jedna više od drugi i sad izgleda da je ova duža noga. Nije nego samo ova karlica iz nekih razloga više od ove i onda ispade naš. I taj gait se promeni, znači, tako da ima i tih stvari. Kad već o karlici pričamo, znači, u rumunskom ili ovom, kako se zove, stiff legged deadlift, karlica ne ide nikakav tilt, ne ide nije anteriorni ni posteriorni tilt, znači ostaje neutralan, ko što si rekao, ko što je kod čušnja bilo, zajedno da ide, ili kako to funkcionuje? Sad kada pričamo o relativnim pokretima, znači to se uvek dešava. Znači relativni neki pokreti i to, znači tu se razlikuju čučanji mrtvo dizanje. Sad to se ne vidi golim okom. Znači ono mi što vizualno možemo da vidimo je da držimo relativno pozicije između rebara i karlice. Znači kao neke, da kažem, kanister, kako ga zovu kod nas ili šta već, znači to. Ali kod optimalnog hip hinge, bolje da kažemo hip hinge, znači to je čist hip hinge, da razlikujemo squat i hip hinge. Sad kako da ga to pokažem? Znači sakrum naš, znači sakrum između ilečnih kosti, znači kod karlice, znači on ide blagu mutaciju. E sad, to su pokreti koji su relativni, koji se ne vide golim okom, ali na ceo kinetički lanac deluju da se to odrazi na kukove i na stopala. Tako da ti relativni pokreti upravo razlikuju kada čučimo vertikalno i kada idemo u hinge pokret. Tako da kada dođe do te sakrum mutacije, znači da se on gura napred blago, naše ilječne kosti se zatvaraju gore i u unutrašnjoj rotaciji. Samo to pozicioniranje karličnih kosti, relativno, to ne znam da li je 2-3 stepena, bukvalno možda i manje, samo to relativno omogućava našim kukovima, odnosno femurima, da idu u toj unutrašnjoj rotaciji. Tako da ta neutralna pozicija ne postoji ako gledamo te relativne pokrete, samo moramo da kažemo neka, kao opseg neki neutralni. Znači da kažemo nešto, neki neutralni opsig, ali neutralna pozicija ne postoji. To je upravo kompresivna strategija što sam pričao, taj sakrum se gura, karlica se, znači od ispred ovaj gornji deo se otvara, to je zatvara, a donji deo se otvara. I zato i treba ta pronacija da ima u donjem delu rumunsku, znači da se svod stopala spusti. Na taj način ćemo da aktiviramo bukvalno i aduktore koji će da taj donji deo karlice, to se kaže outlet, nije bitno, da otvore, da bi gore zatvorili, da bi stvorili tu kompresivnu strategiju. Pošto ovde gleda dosta i rekreativaca i neko ko nije u toj priči, suštine, ko gleda ovaj podcast, neka proba, kada se postoji u mrtvom dizanju, znači kada se postoji u mrtvom dizanju u donjoj poziciji, nebitno kako su stopala, znači nek gura kolena s polja, znači nek bude celo stopalo dalje na, da kažem, na podluzi, ali nek gura kolena što više s polja i nek proba da bez opterećenja što veću silu proizvede, to će sam da osjeti i nek proba da pusti stopalu pronaciju i malo više kolena prema prstu, prema palcu. I nek proba iz te dve pozicije bez opterećenja da vidi koja je razlika. Znači sam će da, ko je svako ko je ozbiljni u treningu će da osjeti veliku razliku i po pitanju aktivacije gluteusa i po pitanju koliko silu možemo da proizvedemo. Znači mnogo veću silu možemo da proizvedemo kada smo u pronaciji, kada se to spusti celo stopalo, apsolutno celo stopalo je. Ako mi forsiramo taj arch stopala, nećemo da imamo dovoljno, da kažem, tog prostora da mi stvorimo tu kompresivnu strategiju i da digamo najviše kilograma. I to se dešava, znači, to ne možemo da izbjegnemo. Znači, kad gledamo maksimalno opterećenje, to se dešava, znači, uvek. I na čučnju i na svim, da kažem, pokretima, znači, kada treba, uvek se to desi. Znači, to ne možemo da izbjegnemo i da korigujemo, niti treba da korigujemo.
To si pričao i kod čužnja, znači i Pet isto pričao i malterne kod hodanja, kod gejta, kod hoda, da kad si dole onda ideš u pronaciju i onda kad si gore ideš više u supinaciju. Znači ista je situacija kad idemo u hinge, u ecentrik, idemo u pronaciju i onda kad se vraćamo... Naravno, suština je sad da kada ljudima pričaš o tome, oni misle da je to nešto ekscesivno, da ti treba da budeš sve ceo na unutrašnjem svodu stopala i onda podižu spoljašnji deo. Ne, ona, ta pronacija treba da se vežba da samo od sebe dođe. Znači, generalno, ako se sve ispuštuje kako treba, ona bi trebalo samo od sebe da dođe. To je suština, samo da se ne borimo protiv nje. Znači, suština je da se mi ne borimo protiv pronacije tako što idemo u supinaciju. Znači, samo to suština i ako se sve ispoštuje kako treba, uglavnom će to da dođe. I onda dođemo u situaciju da kad je neko priča o pronaciji, ljudi krenu sa vagusima, sa spojnim kolenima da rade pokres. To je totalno pogrešno. Znači, to znači jednostavno, na primjer, ako se nekom desi na čučnju, da mu se spaju kolena, to u valgus, to znači da je došao do nivoa u čučnju gde više ne može da stvori pronaciju stopala i onda je morao još kompresiju da izvrši pa je još više ubaci. E, to je kompenzacija. Ovo normalno, blago, kad se desi, to je sasvim normalna stvar. Ja, meni se desio taj valgus kod bent over row na Smith mašini neki dan. I bila je zadnja sedmica normalno i pokušavao sam da obarim rekord. I vuko sam i nije moglo više, onda sam ja uradio valgus da bi ga privuko i zabolilo me baš ovdje sa strane, ona je isto... Tako da, ali to je, nije ni bitno sad. Htio sam te pitati još good morning versus deadlift, znači rumunski. Šta je razlika, ili imamo neku tu, znači, kako se zovu one, koja je razlika glavna? Prva stvar, što iz mog ličnog viđenja, to ne mora znači da je to najtačnije što ću ja da kažem, ali smatram da možda za paru deadliftere, znači nisam specijalista, za mene je rumunski deadlift mnogo bolja vežba nego good morning. Znači, prvo što stavljamo šipku na leđa, kada radimo, koliko god slično deluju pokreti, šipka je mnogo ispred, gura nas, da kažem, vuče nas napred, mi moramo da pravimo counterbalance taj, ali mnogo veća aktivacija kompresije na donji deo leđa, što po mom mišljenju za hinge pokrete ne bi trebalo da bude dominantno. Znači, koliko god mi mislimo to su leđa i sve, nama treba pokret iz kuku i nama treba lože i gluteus i primarno. Kao, znači to svako radi kao stabilizator, taj lumbalni donji deo leđa rektori, ali mislim da je po mom mišljenju taj good morning uglavnom pogrešan izbor. Zašto bih radio isti pokret, znači stvarno isti pokret kad mogu da radim pametniju opciju? Ja nikad nisam radio to, znači lično nisam radio možda 10 puta u životu ako sam radio, ali smatram da nije neka nešto specijalna metoda kojom ćemo nešto specijalno da dobijemo, a imamo rumunsko koje je vrhunska vežba, tako da 100%. Ništa više od toga ne bih gledao sva. Stvarno mislim da ne bih. Mislim da to hardcore ljudi rade uglavnom, da ne znam, nešto kao fora. Ok, za powerliftere, verovatno nešto specifično, ali ne mogu da garantujem za njih, jer nisam specijalista, to može neko ko se bavi powerliftingom duži vremenski period, mislim da za obične rekreativce ili neko koga zanima hipertrofija, mislim da je ovaj rumunski mnogo bolja opcija. 100%, ja sam isto radio par, možda 2-3 puta taj good morning i to sa Smith machine sam radio jer nisam bio baš nikako ono, nije mi se sviđao pokret i dalje mi se nikako ne sviđa što kažeš, ide naprijed, previše težina nekako i ne mogu ni opseg doći, ni blizu opseg da dođem s njim, tako da nije mi nešto. Šta je sa B-stand deadliftom? Znači, ako neko, na primjer, nema puno kilaže ili da radi neka jednonožna, jer nekako, meni nekako se čini da ovaj, kako se zove, split, nije split, kad se stavi jedna, kad se diže jedna noga ono u zrak, to je one-legged deadlift se zove. B-stand i one-legged, koji bi ti uzao kad neko nema dovoljno kilaže? Kad nema dovoljno kilaže, ja nikad ne bih, zavisi s kog ugla, uglavnom to sad, ko prati Mihajla Bojla, to je sportski trener, radi sa sportcima, za njih verovatno ima smisla taj single leg deadlift gde su bukvalno osnovna sa jednom nogom, ali oni razviju dosta propriocepcije, balansa, da oni posle nekog vremena i rade za vežbu koja zahteva dosta stabilnosti, radi sa solidnim opterećenjem. Mislim, 30 kg da staviš, to je, znaš, mislim da bi trebalo isključimo zahteve za stabilnost kada radimo te jednonožne varijante, ako smo u teretani. Znači, moje mišljenje, i uvek bih radio taj B-stance.
zato što ta druga noga, i čak bih uvijek tu drugu nogu koja je iza stavio uz zid, da imamo još veći oslonac, da bi mi mogli lepo da opteretimo to što želimo, taj obrazac. Znači, ja bih tako radio. Znači, taj jednonožni, ja sam probao ranije, bio, stvarno treba dosta vremena ako si ti napredan da radiš sa 15 kg, a da ne umireš tamo i da se ne kršiš. Znači, stvarno nema smisla, ne možeš ni da radiš hip hinge, uglavnom bude bukvalno samo pregib, kao klackalice. Yes. Mislim da za 90% ljudi ta vežba nije korisna. Znači, možda za nekog nešto, nemam pojma, ali ja ne vidim lično neku, jer ljudi se ljudi imaju muku da nauče obične neke vežbe sa dve noge, znači da rade kako treba, a mi sad radimo nešto što je mnogo zahtevnije po pitanju te propriocepcije i stabilizacije, i mislim da stvarno treba neko da bude maksimalno dobar tehnički i motorički u svim ostalim vežbama da bi uopšte to radio sa nekim efektom. I taj B-stance mi je super varijanta, ali ima razlozi zašto nije super varijanta. Kad smo pričali o tim, ajde da kažemo, podelama ravnima, kada bih ja učio čoveka, prvo bih se trudio sagitalna ravan bilateralno, na obe strane da se radi. Na primjer, ako pričamo o mrtvom, kada smo sve prošli, na primjer, rumunsko mrtvo, gdje znači bih preradio pre tog B-stance. Znači, zato što je lakše da se nauči, da domaš kad si na dve noge oslonac, treba nam lakše kompetencije. Znači, kako bih ja to podelio. Ako pričamo o sagitalnoj ravni i ako pričamo o toj bilateralnoj kada imamo na dve noge, kompetencije ako imamo relativno glavu iznad grudnog koša, grudni koš iznad karlice tokom izvođenja. Ako pričamo o tim jednonožnim varijacijama, to je već lateralizacija, znači prebacivanje opterećenja na tu jednu nogu, i tu već treba i mali hip shift, grudni koš treba da bude iznad palca, da bi mi centar mase naše prebacili na tu nogu, ako želimo da je opteretimo. Ako mi želimo da radimo jednonožnu vežbu, a da je bolje opteretimo, mi moramo centar mase da prebacimo na tu nogu koju radimo. Naprimer, taj B-stance, nekoga zove B-stance, nekoga zove kako god da bude, znači imaš i čisto single leg RDL, kako kažu, Romanian deadlift, sa hip shiftom, znači kad mi je noga pozadnje, to je od P900 vežba, kada mi je noga uza zid, mi pre samog pozicioniranja, jedna noga je ispred, jedna uza zid, mi ovu kardecu noge koje je pozadnje rotiramo oko ove noge, bliže ovoj nozi, onda grudni koš postavimo uz palac te noge, nos isto, bučicu u toj, da kažem, u nivou tog palca, i onda kad radimo tu vežbu, kad se pozicioniramo kako treba, dobijemo to što nam treba. Znaš. I mislim da te vežbe su jako kompleksne, ako bi hteli da ih radimo kako treba. Znaš, za razliku od ovih gde i da ne radimo toliko dobro, dobit ćemo to što treba. Ali kad dođemo na te vežbe, mislim da je tu, iskreno smatram da svaki milimetar presuđe koliko ćeš da aktiviraš to što treba. Znači, stvarno milimetarska, nije baš milimetarska, ali ta pozicioniranja, mikropozicioniranje su mnogo bitnije u tim vežbama nego ovim, da kažem malo, jesu te vežbe, na primjer, te sagitalne vežbe sa dve noge su teže po pitanju kilaže, ali su pozicionalno dosta lakše da se radi. Ja mislim da nemam više ništa da te pitam. Jel ti imaš još nešto reći, možda što smo zaboravili, nekako nešto važno u vezi hinđa, u vezi Peta Davidsona, u vezi bilo čega? Pa, šta znam, mislim da smo dosta smo stvari prošli, iskreno sad. Šta bi moglo, ne znam. Znaš šta mene interesuje, ova interna ili eksterna rotacija kod njega? To sam htio s ovom da popričam. Možeš to malo, sam malo to da ovako još pročešljaš? E, to je super stvar. Znači, mislim da je to da bilo dobro za kraj. Znači, kad uzemo u obzir to ko gleda, neka piše bolje, pa da bi mogao kasnije da to sve složi. Generalno, postoje pokreti, znači, udaha i ekspanzije, i pokreti izdaha i kompresije. I sad kada uzmemo taj gait, znači cycle, taj hod, imamo faze te udaha i izdaha, i sad što se tiče faze izdaha, to je faza kompresije koja obuhvata ekstenziju kuka, unutrašnju rotaciju, adukciju kuka, pronaciju stopala, pronaciju šake, šta god. Znači uvek su ti pokreti kompresije, dok su pokreti ekspanzije, fleksija, abdukcija, eksterna rotacija, supinacija stopala, i to su pokreti ekspanzije. E sad, što se tiče
samog tog samih tih spoljašnjih i unutrašnjih rotacija, oni se uvek dešavaju. Suština u tome da nije nikad apsolutno jedna rotacija, znači mora da postoje obe. Ne znam, ljudi kad posmatruju bukvalistički misle, ej, sad su u toj rotaciji, sad su u toj rotaciji, ok. Znači ja sam možda u ovoj rotaciji, sad u spoljašnjoj, ali ako se ja krećem prema unutrašnjoj, ja sam i dalje u spoljašnjoj, ali sam relativno imam kretanje prema unutrašnjoj. I suština je da svi pokreti se dešavaju istovremeno, znači i u unutrašnjoj i u spoljašnjoj, znači kretanje iz jedne prema drugoj. E sad, ono što je suština, kada pričamo o tim rotacijama, kada se stvara maksimalna sila, kada treba nešto da podignemo, znači tada je najveća faza kompresije, kada treba da skočimo i tako dalje, to je neki period kada, može se kaže, najlakše vreme staje. Znači, znači najteže, tada vreme staje, tada se smanjuje brzina pokreta, tada dajemo maksimum sebe. Čim pređemo taj deo, onda se sve olakšava i tad kreće taj deo spoljašnje rotacije. To je isto kao na čučnju, ta srednja faza, kada u toj najtežoj fazi mi stanemo na trenutak, znači onda kola na blago uđu, mi prođemo, probijemo tu fazu i onda idemo dalje. Sad, na primjer, suštine, po tim teorijama Pete Davidson je to, kada nam nestane te spoljašnje rotacije, znači to znači da smo postigli maksimalnu unutrašnju rotaciju i maksimalnu kompresiju i da u tom trenutku proizvodimo najveću silu, da je najmanje brzina pokreta i ako mi ne gurnemo više, znači bukvalno ako dođemo do otkaza, da u tom trenutku smo izgubili tu eksternu rotaciju, proizvodili smo preveliku silu, a najveća sila se proizvodi u statičkim uslovima, znači ti da guraš veću silu proizvodiš nego li kad guraš tek. I u suštini kada dođeš do te blokade, to znači da si postigao tvoju maksimalnu kompresiju u tom trenutku, ali nisi imao više ekspanzije dovoljno za pokret, da se izvede pokret i tu si stao. Po toj teoriji tako bi bilo prikazan taj otkaz kada više ne možeš ništa da radiš. To je skoro zanimljivo kako taj način gledanja toga svega stvarno, ja ću njega još malo sad pratiti, pa onda nekad isto pročitam ja tu knjigu kad se malo još edukujemo nekim osnovnim stvarima. Isto, pa baš iz tog razloga je ono što smo pričali powerlifteri prošlog puta, da normalno je da nemaju pune opsege pokreta u svim, da kažem, u ekstremitetima, ali sad suštine što mi imamo prosječan neki opseg pokreta, znači izvučen iz proseka za normalne, da kažem, za ljude, za prosek, znači to se gleda kao neki standard, ali powerlifteri nisu standard, sprinteri nisu standard, oni su svakoga standard za sebe. Da bi ti bio dobar powerlifter, moraš da limitiraš opsege pokreta, neke višak, da bi ti mogao da kontrolišiš mnogo bolje ovo što treba da radiš. I vremenom su to te adaptacije da ti gubiš tu variabilnost da bi mogao to što radiš da efikasnije izvučiš. Znači ti ako imaš, ne znam, imaš toliko i toliko baterije i sad ti da koristiš toliko i toliko procenta na kontrolisanje većeg opsega pokreta, kada smanjiš to, onda ćeš imati veće, da kažem, uslove da radiš to što treba radiš. U suštini, i to je normalna stvar, zato kažem da ta faza kompresije, ekspanzije je dosta zanimljiva. Mislim da je to stvarno dosta realno prikazano šta se dešava kod ljudi kad bilo šta radi. Naš, jer sve se dešava u tim ekstremnim internim rotacijama. Naprimjer, teniser kada udara lopticu. Znači, to je dobar primjer. Baseball palica. Znači, sad pričamo o tome zato što je dosta zanimljivo. Znači, ti kad radiš zamah, to je faza ekspanzije, ali u trenutku kada, znači to je spoljašnja rotacija, u trenutku kada udariš lopticu, u tom milisekundu si ti, imao si ti kretanje odavde prema unutrašnjoj, to je najveća faza te interne rotacije, nakon udaraca se vraća sve, znači bukvalno krug ide, znači eksterna prema internoj, pa iz interne prema eksternoj, i to je taj neki, ta neka, da kažem, teorija kako to sve ide sa tom internom i eksternom rotacijom. Nisam znao da je to nedavno napisao knjigu, on vidim sad po podcastima svakim, ti si rekao da se nadaš da ću ga nekad zvati onaj. Moram da malo uđem u tu materiju više da ga zovem. Nadam se da će da drži seminar ovdje na Balkanu negde, bilo gde, zato što je trebao da radi prošle godine, a zbog ovog stanja oko virusa je sve to odloženo. Ali mislim da će to da bude tako da mislim da ljudi dosta njega mogu naučiti. Ta knjiga je nastala skoro, ali taj sistem postoji naš neko vreme. Naš, sad se on sigurno dopunjuje još uvek. I mislim da pored Pete Davidsona, ako želimo baš u tom sistemu da uđemo što dublje, da je Bill Hartman broj jedan što se tiče toga. Je li on njegov mentor?
Tako da, je, on je njegov yes, menadžer. Yes, yes. On je rekao da je od njega uzeo ove, da je samo transferzalrn, joj, ne, gotovo je. Gotovo je. Kraj podcasta. Šta si ti u horoskopu? Riba. Riba, joj, super. Ja ne znam šta to znači, sve mi kažu drugačije. ne znam, nija onaj, ali pitam zbog svoje ljepše polovice, ona će to nama sve ona interpretirat. Moj otac je riba. A s njim onaj, ja mislim da se nas dvojica da nismo kompatibilni IT, ali eto, dobro, hajde. Moguće, ajde, javi tamo kad završim. E, hvala ti puno, ja ću tvoj Instagram staviti, joj, gotovo je, vidi se da je gotov podcast. Biće dole sve u opisu, hvala ti puno, stvarno, ovo je, baš mi je drago bilo za one feedbackove što sam vidio, što su ljudi onaj davali, kako su dosta naučili, stvarno, svaka čast, zvaću te opet nekad, pa ćemo obratiti neki drugi pokret, a ja se vama zahvaljujem što ste gledali i budite dobri jedni prema drugima.